Kako da poboljšate cirkulaciju u stopalima, nogama i time sprečite razne bolesti? Jer ako su vam noge teške, naročito kad stojite, bude vas grčevi noću ili imate osjećaj da onako trnu listovi i prsti, morate da stanete posle nekih kratkih šetnji jer vas list toliko zategne i zaboli da ne možete dalje, nemojte to automatski da zovete godinama. Možda je to prvi signal da cirkulacija nije ono što je nekad bila. I da budemo iskreni, cirkulacija u nogama nije samo estetski problem. Neko će reći, pa možda otekle mi noge ili imam slabe vene ili se vide vene. Znajte da kada krv ne dolazi kako treba do tkiva, do mišića, do kože, do nerava, dolazi do bola otoka utrnulosti i rane potencijalno slabije zarastaju, samim tim može doći do infekcija, do gangrena, do amputacija i često je to jedan od signala da možda nešto sa šećerom nije u redu, jer kod dijabetesa je to još opasnije. Zato što čovek često ni ne oseti povredu na stopalu, a ako se ne uradi sve što treba na vreme, može biti veliki problem. Pričamo danas šta tačno uništava vašu cirkulaciju, šta može da podrži, koje vežbe, koja ishrana, koji suplementi i gde najviše možete sebi da pomognete ili da odmognete. Na početku, da pojednostavimo. Arterije nose krv iz srca ka nogama. Vene vraćaju krv nazad ka srcu. A limfni sistem je tu da skuplja taj višak tečnosti iz tkiva. Problem je što se sve to u nogama dešava protiv gravitacije. Znači, vaše srce non stop pumpa, a vaši listovi takođe rade kao ta pomoćna pumpa. Zato se list često naziva drugo srce. Kada hodate, kada podižete pete, kada radite pokrete u skočnom zglobu, vi automatski gurate krv i tečnost naviše i onda pomažete sebi. Ali, kada sedite satima i naročito ako radite takav vam je posao, znajte da ta tečnost onda pod još većim opterećenjem treba da cirkuliše, a to bude onda opterećenje za ceo organizam. Zato su prvi znaci koje baš ljudi ignorišu, ovi gore na početku koje sam nabrojao, i mnogo je važno da krenete od jednostavnih stvari. A sada ću vam dati puno, da kažem, koraka. Jer ako imate neke od ovih simptoma, to posebno može biti interesantno, a sa druge strane i opasno zbog periferne arterijske bolesti. Jer taj bol pri hodu koji popušta kada stanete nije normalan znak starenja. Znači, to je znak za pregled. A ako imate bol u nozi i kada mirujete, to je već isto potencijalno veliki problem, a naročito ako jedna noga otiče pa bude crvena i topla, to je već onako poprilično za lekara odmah. I sada idemo. Šta najčešće ubija cirkulaciju? Prva stvar je pušenje. Drugo, da kažem, loš regulisan šećer, naročito ako već to ode u smeru dijabetesa. Treće, visok pritisak. Četvrto, povišeni lipidi i ateroskleroza. Peto, sedenje bez kretanja. Šesto, višak soli, ultraprerađena hrana, višak telesne težine, naročito viscelarna mast posebno opterećuje naš organizam. 7. Hronični stres i loš san, zato što naše telo stalno drži sudove u nepovoljnom režimu, a ako se plus ne krećete dovoljno, to onda nema kako da se kompenzuje. 8. Alkohol. 9. Loša kontrola osnovnih bolesti, zato što dosta ljudi ima neku bolest, a da ni ne zna šta im se dešava u smislu problem sa srcem, sa bubrezima, jetrom, štitnom žlezdom i tako dalje, jer otok i slaba cirkulacija nekad nisu uzrok, već posledica nekog većeg problema. Zato je potrebno da se sve ispituje na vreme. Znači, nije poenta da sad jurite samo jednu super namirnicu i jednu najbolju vežbu, a da i dalje radite sve ove stvari negativne koje sam nabrojao. Znači, bitno je da shvatite, a i šta prvo ja mogu da sklonim, pa onda da dodajemo nove stvari. Jer, znajte da, na primjer, alkohol, kada pričamo o njemu, svaka kap je faktički otrov. Ne samo iz ugla, da kažem, te biohemije, nego zato što preterivanje svakako radi veliki atak na krvne sudove, na san, na pritisak, na metabolizam, na kontrolu šećera. Takođe, previše soli podiže pritisak i doprinosi zadržavanju tečnosti. Ako su vama noge otečene, a jedete kao da je sve okej, ne tražite čudo u suplementu, prvo sklonite taj višak soli. Takođe, kada pričamo o hrani, danas je normalno da se jede čips, raznorazne grickalice, fast food, industrijski prerađeni pekarski proizvodi,
razni slatkiši, prerađevine, gotovi obroci, a tu imate kombinaciju i aditiva, i šećera, i soli, loših masti, kalorija, to je katastrofa. Kada pričamo o onome šta generalno ovde u našoj kuhinji nije toliko dobro, a ima ga dosta, to je previše prženog. Nikad neće biti isto kada je nešto kuvano, kada je pečeno i kada je prženo u dubokom ulju. Naročito kada kupujete to, vi nemate pojma u kakvom ulju je to prženo. Mnogo je bitno da smanjite inflamaciju, a inflamaciju ćete smanjiti ako krenete da štitite krvne sudove, a prženje tu nikako ne pomaže. Kada pričamo o visokom šećeru i unosu tog rafinisanog skroba, znajte da sve u vezi hleba, pasti, ceralija, krekera, biskvita, vafli, palačinka, svega onoga što, znajte, nije zabranjeno, ali ako se ne jede umereno i ako ih plus izbacite neko vreme, tome dodate kretanje, vi ćete da sprečite potencijalno danas veoma rasprostranjenu, nažalost, insulinsku rezistenciju, gojaznost i više otoka i te vaskularne štete. I onda dolazimo do onog, kao slaba mi cirkulacija. Pa nije vama genetski slaba cirkulacija, već sve radite da vi sami nju usporite. Kada pričamo o hrani koja ima smisla i koja pomaže, vratimo se malo u rikverc, a to je šta se prestalno jelo? Pasulj i mahunarke. U smislu sočivo, leblebije, bilo šta, boranije i tako dalje, šta su naše bake spremale, jer tu imate ozbiljnu priču. Znači, puno vlakana, raznih i kvalitetnih, bolja kontrola holesterola samim tim, bolja kontrola sitosti, stabilniji šećer, manje se udara na metabolizam i nije, da kažem, poenta u jednoj namirnici, nego u raznovrsnosti. U smislu da kada pogledate svoj tanjir, ili je to šta kuvate, vidite različite boje. Samim tim, vi pravite uslov da se vaše telo prirodno regeneriše. I krenite namirnicu po namirnicu. Ja uvek ljudima kažem, nemojte odjednom da izbacujete ili da ubacujete sve, jedno po jedno, zato što ponekad psihički je veći problem nego u tome šta ćete da pojedete, nego kako vi to gledate, koji vam je ugao gledanja na to. Zatim, na primjer šargarepa. Ona je jako dobra zbog karotenoida. Ima tu i vlakana i drugih nekih faktora koji su veoma dobri u smislu tog kardiometaboličkog profila da se, da kažem, onako to sredi. Naravno, prednost ima uvek sveža, naravno i u tim čorbicama itd. Ali malo je drugačiji njen učinak i tako dalje zbog ugljenih hidrata, ali znači gledajte da konzumirate šargarepu. Zatim, beli luk, on nije magija, ali on ima i tekako smisla u našoj ishrani. Birajte domaći ovde naš, ne kupujte one tipa kineske neke, one džinovske, ako ga baš ne možete jesti u onako prirodnom obliku, imate i kapsulice, imate u prahu i tako dalje, ali ga ubacujte. Zato što to je sjajan način da pojačate ukus bez soljenja. Znači, iseckam beli luk, malo ekstra devičanskog maslinovog ulja, pa preko nekog povrća i tako dalje, ribe, nekog pametnog obroka, dobijate fenomenalan ukus koji je zdrav. Pomenuh maslinovo ulje. Znači, bitno je da i tu imate meru. Znači, nije poenta da se i sa tim preteruje, već da je to dobra zamena za loše masti. I smanjite količinu, kao što bi možda kupili suncokretovo obično ulje, uzmite maslinovo, ali samim tim smanjite i količinu i onda ljudi kada kažu finansijski aspekt, jeste sve razumem i u vezi toga, ali znajte šta radite sa suncokretovim uljem, onim klasičnim, a šta radite sa maslinovim uljem. Birajte takođe domaće, ono koje je pravo. Kada pričamo o tamnoj čokoladi i kakao, znajte da je tu veoma interesantna stvar, jer će svako reći i posegnuti za onom čokoladom koja ima mnogo malo kakaa i koja ima puno šećera i ko zna čega još. Znači, birajte one koje su tipa 80-90% kakaa. I ti flavanoli u njima pokazuju izuzetnu, da kažem, sposobnost da poboljšaju raznorazne naše endotelne funkcije, odnosno taj rad unutar krvnog suda. I to je mnogo bitno za celu ovu priču. Znači, sve može, ali umereno. I treba da znate zašto jedete. Ne samo očima da se jede i sviđa mi se. Znači, ponekad mnoge stvari koje možda nisu ukusne, ako se spreme lepo, mogu da budu ukusne. Kada pričamo o čajevima, interesantan je crni i zeleni čaj. Iz kog razloga? Zato što imaju polifenole i oni
izuzetno dobro poboljšavaju tu vaskularnu funkciju. A kada sada to ukombinujemo, znači ima logike da jedna šoljica je sasvim ok. Tome možete, kome se ne sviđa možda ukus, da dodate malo i cimeta, možda dodate malo đumbira i tako dalje, limuna i onda napravite jedan koktel koji je fenomenalan zato što i sve ovo što sam nabrojao pomaže generalno kardiovaskularnom zdravlju. Mnogo je bitno da samo ako pijete, znači neke antikoagulanse i tako dalje, čisto budete malo oprezni i vidite šta možete da kažem, radite. Moje savjet da ne dodate mleko u crni čaj, iako ljudi to vole, zato što smanjujete te kvalitetne efekte. Tako da, eto, to je što se tiče, da kažem, njega. Međutim, možete biljno mleko da dodate, imate sad ovseno, sojino, bademovo, od orašastih plodova i tako dalje, i to je bolja opcija nego klasično. Kada pričamo o mikrobiomu, mnogo je bitno da znate da za celu ovu priču cirkulacije vlakna i fermentisana hrana su fenomenalna stvar. Znači, gledajte da kada pođemo ovde od osnovnih stvari, kiseo kupus, koji je ovde kod nas od pamtiveka se sprema i puno lepih recepata, znači gledajte samo da to ne bude, jer neki ljudi kada to spremaju, to bude toliko slano da uzmete jedan na nekoj slavi, jedan listić mali i vi ne možete više. Znači, nemojte da preterujete sa soli. Iako je kupus, da kažem, u celoj priči dobar. Isto važi, na primer, i za sir. Znači, sir je dobar ako se, eto, kombinuje, da li ćete možda ovči, kozi, kravlji možda na poslednjem mestu, ali da ne bude slan. Znači, mnogo je bitno da bude mlad i u kombinaciji sa začinima i tako dalje. Pečurke su zbog beta-glukana izuzetno interesantne i primetit ćete da u zadnje vreme se pojavilo dosta proizvoda u apotekama gde se forsira taj beta-glukan, koji jeste dobar, ali, kažem, uvek tu popričajte malo sa farmaceutom, zato što ima nekih stanja gde možda nije baš to preporučljivo, da se mnogo forsira, ali u smislu da vi jedete razne vrste pečuraka, jedite. Ja ovde pričam o suplementu. Zatim, kada pričamo o nekim vrstama, ovde ono šta možete naći kod nas, znači šampinjoni, lisičarke, šitaki i tako dalje, imate sad vrganje, puno se sad gaji po nekim pećinama, pa možete nađete faktički lokalni, iako su neke strane možda vrste, i znači pravite od njih da li čorbe, gulaše, da li ćete pečete i tako dalje, znači to je jako dobro jelo. Kada pričamo o voću, znači, suština je da gledate da je organsko i voće je dobro da se jede sa korom, ali ako znate to poreklo, u smislu neki komšije iz sela koji to ne prska ne znam nijakoliko puta, jer u kori ima mnogo toga korisno. Jabuke, kruške, breskve, kajsije, sve to fenomenalno. Samo gledajte, ja sam uvijek za sveže, jer ponekad kada ljudi kupuju suvo voće, znajte da tu ima mnogo šećera. Naravno, možete da uzmete nešto što nema kod nas, u smislu limun, naranđa, grejp. Za grejp imam, na primjer, video, možete da vidite, pošto ima potencijalne interakcije sa lekovima i tako dalje, naročito sa statinima i za neke lekove za pritisak. Ali, znači, kada pričamo o svemu ovome, mnogo i onako dosta, nažalost, nezastupljena namirnica kod nas su ribe. Jer mi ovde nemamo tu neku kulturu kao možda u Vojvodini i tako dalje, ali neke ribe koje su iz hladnih mora, ako ne možete da nabavite kvalitetne i da su sigurne da je divlji ulov i tako dalje, imate i suplement, ali losos, bakalar, školjke, dagnje, škampi, jastog, lignje, hobotnici i tako dalje, masnija riba generalno podržava zdravlje srca i krvnih sudova. Naravno, tu dolaze i inćuni, dolaze i sardine, tako dalje i sve ovo, ali birajte raznovrsno i gledajte da, eto, birate, da kažem, one sveže, ako ne možete, konzerva, i kada se tu gleda odnos kvalitet i tu ćete naći onako nešto interesantno za vas. Znači, gledajte prvo da sve te vitamine, minerale uzimate iz ishrane, kao što rekao, na primjer, kada pričamo o vitaminu C, fokusirajte se na naranđe, papriku, limun, grejp, kiwi, jagode, spanać, kelj, ima ga puno. Vitamin K, fenomenalan, znači, brokoli, prokelj, kelj, spanać, vitamin E, semenke suncokreta, avokado, orašasti plodovi, spanać, znači onda, na primjer, vitamin B3, dosta dobar, piletina, ćuretina, losos, tuna, orašasti plodovi, mahunarke, znači ima puno toga šta prija našim krvnim sudovima. Znači, mi moramo da damo svom telu raznovrsnost,
a da kažem, ne da bude to toliko ni skupo, nije poenta i kako izgleda i tako dalje, već da je raznovrsno i da to ide u kontinuitetu, jer ne možete vi jedan dobar obrok i onda ćete 5 dana da jedete sve i svašta. Ne. Suština je čak i da jedete manje. Znači, problem je što danas ljudi jedu mnogo više, pa smatraju to je dobro. Ne. Pre ćete se razboleti od viška hrane nego od manjka hrane, pošto i to se često pojavljuje, pa ljudi pišu sve i svašta. Znači, znajte da ne znači da je svaki grč uzrokovan manjkom magnezijuma. Ne. Znači, neki ljudi imaju korist od magnezijuma, neki ne. Postoje sad tu razne, da kažem, forme ko šta kada treba da uzme, ali, ponavljam, posavetujte se sa lekarom, ako vam je nedostupan, sa farmaceutom. Ne mora da znači da je samo to od toga. Isto važi i za priču hladna stopala, neki odmah kažu manjak joda. Ne, znači i u vezi njih može biti mnogo toga različitog, može biti i do loše cirkulacije, i do neuropatije, do anemije, hipotireoze, stresa, niske telesne mase, puno lekova i tako dalje. Znači, gledajte, ne igrajte se sa jodom i sa tim suplementima, više tu možete da poremetite možda štitnu žlezdu i da napravite neko čudo. Zatim, kalijum je, znajte, prirodni diuretik. I onda neko kaže, ej, uzmi to, to isto tako je ono dobro. Ne. Znači, kalijum može da napravi veliki problem ako imate neki problem sa bubrezima, sa srčanom bolešću ili pijete određene lekove. Ne uzimajte ga na pamet, zato što su vam noge otečene i to je neko rekao meni pomoglo. Znači, ne igrajte se. Takođe, dosta ljudi pominje za cirkulaciju ginko. On jeste fenomenalna stvar, ali znači ginko može da poveća rizik od krvarenja i ima interakcije sa nekim lekovima za razređivanje krvi. Isto važi i za neke druge suplemente. Takođe, kompresione čarape. Znači, neko će da kaže, meni mnogo pomoglo, znači, tu je već nijansa. Znači, kod venskih problema i otoka često mogu da pomognu, ali kod teške arterijske bolesti mogu da budu čak kontraindikovane i zahtevaju procenu stručnjaka, lekara, koji će, znači, da to sve detaljno onako odradi i da vidi zašto, šta i treba. Kada pričamo o popularnim sada temama tipa infracrvena svetlost, sauna, kamin i tako dalje, onda razne neke vode, znači suština je boravak napolju. Sunce, toplota i opuštanje mogu da prijaju, a šetnja napolju jeste odlična i to je osnova. Osnova je kretanje, kontrola faktora ovih rizika, ishrana i pregled. Znači, mora da se ode kod lekara. Znači, nemojte sve ovo ću od kuće. Ne može to tako. Imate u apoteci puno, imate moj prošli video gde sam baš pričao o hladnim stopalima i tako dalje. Imate, tu sam nabrojao, da ne ponavljam ponovo, puno proizvoda, mešavine, biljne i tako dalje i konkretne proizvode koje možete nabaviti u apoteci, koji mogu da kažem, da pomognu i to stvarno može da radi posao, diosmin i tako dalje. I znajte da, kažem, suplement nikako ne može da bude zamena za sve ovo što sam nabrojao prvo. Pogotovo ako ne znamo šta je tačan uzrok. Znači, cilj je, kao što rekoh, da se fokusirate na kretanje, na zdrav način života i samim tim neke vežbice koje možete sad već da krenete da radite odmah. Znači, dok sedite, dok gledate TV, dok radite nešto za kompjuterom, dok čekate nešto, možete da, znači, kako je noga, da kažem, stopalo ravno, malo se bukvalno klatite, znači, prsti gore, pa onda peta gore. I tako. Znači, to je efikasno zato što, iako može da bude dosadno, zato što odmah kreće da pumpa krv i samim tim razmenjuje sve ove tečnosti o kojima sam pričao. Takođe, možete da, kada gledate nešto, podignete noge na stolicu ili jastuk i samim tim kada su vam noge ispružene, ponovo, znači, radite napred, nazad i onda nemate gravitaciju koja previše utiče na to, a znači dobar je položaj, možete da noge podignete. Igrate se s detetom ili tako nešto, ili sami vi, priđete do zida, podignete nogi, ponovo radite vežbicu, znači bitno je da u zglobu, skočnom zglobu, znači idu prsti napred ili gore dole i peta gore dole. I znači menjate položaj tela i samim tim utičete, faktički masirate vaše krvne sudove i pomažete da se višak tečnosti vrati kako treba. Takođe, kada nešto čekate, stojite negde i ostalo, možete na pragu ili tako negde da se podižete na prste
i malo naprednija varijanta, ali na jednoj nozi. Znači, na jednoj nozi par puta vidite ili na stepeniku, bitno je da, znači, kako je ovo stepenik, vi dođete ovde na ivicu, zgazite i onda se spustite skroz dok ne zateknete list, pa se podignete skroz do gore dokle možete. Naravno, možete prvo sa dve noge da vam bude lakše, a posle i sa jednom malo da pojačate, da kažem, pritisak i fokus. I to je bukvalno odlična vežba za mišić lista i samim tim je to, da kažem, veoma korisno. Takođe, možete da radite kada stojite, možda vam je glupo u javnosti, ali kući nešto radite i ostalo sve, da se malo ljuljuškate, znači stojite na nogama i bukvalno kako stojite na ravnom, samo se njišete napred-nazad dok faktički ne krenete da padate. Znači, ako ste, ovako je, znači podloga, vaše stopalo, stojite na obe noge naravno, krenete malo napred, pa krenete malo nazad. Vežbate samim tim i balans, što je dosta dobro i za mozak i za ostale, da kažem, strukture, ali ono najbitnije za list i onda malo u stranu isto. Vežbate ravnotežu, ali je bitno da mišić lista dobija različitu pumpu, da tako kažem. I to je dobro da probudite listove, naročito ujutro. Što se tiče nekih statičnih, da kažem, tako vežbica, vožnja bicikla je fenomenalna stvar. Ako imate bicikl za napolje, evo sad dolaze lepše vreme, super. Ako imate sobni bicikl, to je fenomenalno za taj ritmični rad, za podkolenice, za kvadricev, za gluteus, za sve. Takođe, odlična vežba su čušnjevi, ali pametno. Znači, bitno je da stopala budu puna na podu, da leđe budu prava i da težina više, znači, bude na petama nego na prstima. Ako vas kolena muče, modifikujte, možete da se igrate, znači, da li će noge možda da budu malo više, ovako, da kažem, paralelne, ili malo više u stranu, aktivirate različite delove vaših, da kažem, mišića nogu i možete malo da raširite, malo da skupite, da vidite kako vam odgovara. Ali pazite, ako imate bolna kolena, nemojte da idete možda preduboko, da vas ne zaboli. Kada pričamo o vežbicama, istezanje je fenomenalna stvar. Znači, imate puno vežbica joge, koje su super, ali one osnovne, možete da stojite, pa znači se spuštate prstima da dodirnete pod, možete isto da podignete nogu onako na neki viši stepenik, isto, znači možete da uzmete dok stojite, uhvatite, da kažem, vaš članak i nogu pozadi, znači istežite se, imate puno pokreta, da vam sad ne objašnjavam sve, ali znači radite istezanje nogu, to je fenomenalno za vaskularni, kompletan vaš sistem. Takođe, ima sada da se kupe, poprilično to više nije ni neka investicija, oni roleri koji su kao neke pene koje je malo, da kažem, gušća, to je super stvar da, naročito ako puno sedite, izmasirate sami butine, listove i da bukvalno to stavite na pod, bukvalno vi dođete preko i onda samo kako je roler ovde, vi vašom možda zadnjom stranom noge, sa strane ili prednjom stranom okrenete se, masirate i samim tim prokrvite bolje nogu celu. Takođe, disanje je uvek dobra stvar i znajte da osnove neke, to sam već pominjao u više klipova, imate puno tu tehnika, ali znači 5 sekundi udah, 5 sekundi izdah i pravite malu pauzicu, pa onda ponovo i možete malo da povećavate izdah da bude duži nego udah, samo da se malo smirite, jer ponekad smo previše u grču i onda smo stegnuti i onda jednostavno zamislite šta se dešava na vašim periferijama. Krvni sudovi se grče zato što osjećamo kao da smo u nekom, da kažem, problemu, a nismo ni u kakvom problemu, sve je super. Znači, bitno je da smanjite stres, da se opuštate i kada se fizički plus aktivirate, kad sredite ishranu, pa vi ste odradili, da kažem, fenomenalne stvari i pripremili ne samo za ovu priču cirkulacije, već generalno za vaše zdravlje. Da, znate da ako, eto, imate neka pitanja, slobodno popričajte sa lekarom, popričajte sa farmaceutom, ništa nije glupo, ništa nije bez veze i evo baš pišite u komentarima ispod šta ste vi radili, pa ste možda sredili cirkulaciju, možda imate i vi neke lepe recepte da podelite i tako dalje i koje vežbice su vama pomogle, jer ova tema je veoma bitna u smislu prevencije, zato vodite računa o svojoj cirkulaciji, naročito i vi mlađi, a pogotovo vi stariji, dragi gledalci. Uživajte i veliki pozdrav od mene!